svake svirke. Padam na krevet, u glavi mi bura. Sinoć me je startovala jedna dobra cura. Bila je gužva, jedva se sećam, zbog toga se sada loše osjećam. Nikad nisam toliko zaglavio, njen dečko mi je pičku odvalio. Od tama sam se nadao, bit će dobrog seksa. Ne valja kad neko misli da je zvezda, zato me sada sve boli. Jebo mi je kevu, dobio sam proliv. Copina jedna od 2 metra, pratio je mene od samog početka. Hteo je lično da se uveri, ali ona se sama nabacivala meni. Htela je negde na kratko da se sklonimo, da se opustimo i malo odmorimo. Kada se znojimo, više mršavimo, da se poljubimo i opet zastavimo. Ako ovako i dalje nastavimo, bit će nam ludo kao na brodu. Neko nas stalno prati u vodu, a ja se zanosim i lepo se vozim i ne znam šta će da mi se dogodi. Odjedno mi se sve pred očima muti, osjećam bol i to je to. Pao sam ko sveće, legao sam dole, ne mogu da spavam, koske me bole.